I Srbi, gajste moji umjesto Clash of Clans, gledalci, zašto on danas plače? kad Mora se probavome pustiti drugari, ja ne najbolji mogu sok. plaću. Čoveče, kako me nervira kad momci plaču. Ste spremni? Hej, bejsbolisto, dosta Ovo pamet, je dosadno. Ja sam da, ne znam stvarno, kako se tu se rekao. ponašaš kao devojčica. Ali užasan. Hajde da ovo probavome. Ah. Šta? Zapravo uvređen sam, devojke mi nisu primile u tim. A ja zapravo dosta dobro plešem. Pokaži nam kako plešeš. Da, ako stvarno Ova dobro plešeš, ja sam želim da se prihvate. Držite mi figer. Zato što moram. Naravno. Da. Ok, gledajte me. Wow. Tri. Če. Ti. Tri. Wow, baš cool plešeš. Cool, koliko si to vežbao? Veoma dugo. E čoveče, ja bih volio da naučim to. Pa, mogu da te naučim. Ako želiš. E, slušaj, dance, možda da ga povedemo sa nama u mjesto puzzla i da imamo dance team. Fuj. Slažem se. Slušaj, bejsbolisto, ideš sa nama u team. Ovo je fuj. Wow, to je baš cool, momci. Okej, okay, smiri se, idemo. A Devojke, udahnite duboko. Udahnite duboko. Treba rokete, zar imamo trening disanja danas? Zaista mrzim ovu vežbu disanja. Da, tako je, trening disanja. Udahnite duboko. Oka mi je. Trener rokete, Ova, gužite. Je sranje. Zar ne možeš da dišeš malo tiše? Mi možemo da se skoncentrišemo. Izvinite, devojke. Sada izdahnite. I udahnite opet. Aha, pardon. To je to, Keti. Ovo je kraj. Mašić ili slep, vidiš li da sam usred treninga? Ne zanima me tvoj trening. Zašto si onda ovde? Želeo sam i došao. Sada ću da treniram sam, individualno. Treneru Keti, sada ćemo se stvarno ugušiti. Kada da izdahnemo? Izdahnite, devojke. Prestani glumiti glupu žirafu. Ustani! Šta? Jesi li me opet nazvala glupom žirafom? Što je? Znaš šta, Keti? Ajde, idem šta? Se baviš. Ovo. Ovo je ljubo! To je to, od videa to. Ma, se Ukratko, te momci, smislio sam. Slučivali. Znaš ti mi se zvati? Mane, ajde, idem da se svanjim. Jel' cool? Cool. Vanja, što se...